Filipe, dobar dan. Dobar dan. Lično moram kažem, vraćam se s terena, bio sam da snimim kakva je situacija na putevima, pa mi sad ovde u zatvorenom bazenu baš prijatno, s obzirom na temperaturu. Za neki dan će pirotski sport dobiti, da tako kažem, još jedan događaj koji smo čekali, a to je vaterpolo turnir promotivni, što bi na neki način trebalo da javi Srbiji da je vaterpolo ne samo krenuo u Pirotu, već i da je počelo da se organizuje i takmičenje, odnosno utakmicu u zatvorenom bazenu. Pa jeste, evo da kažem, potrudili smo se da organizujemo, eto, nije turnir, ali dve utakmice koje će se, nadam se, približiti pirotskoj publici, naš najtrofejniji sport. Znamo da smo aktuelni svetski, evropski i ne znam već kakvi šampioni, i eto, piroćanci će imati po prvi put priliku da vide, ja mislim, istorijsku prvu utakmicu, vaterpolo utakmicu u Pirotu, na našem pirotskom bazenu. Naravno, sve to je vaterpolo klub organizovao zahvaljujući svojim prijateljima. Moram da kažem da vaterpolo klub radi aktivno jednu godinu, znači od samog otvaranja zatvorenog bazena, ima veliki broj članova i mi smo se trudili da svu tu decu do nekle, eto, pripremimo da budu spremna za jedan ovakav događaj. Naravno, izašli su nam u susret prijatelji iz drugih klubova, mi odlično sarađujemo sa vaterpolo klubom Nice iz Niša i vaterpolo klubom Stari Grad iz Beograda. Opet kažem, oni će biti naši gosti, eto, na pripremama u toku zimskog rasposta. Dečica 2002. 3. 4. godište bit će ovde 7 dana. A moram da kažem i da i drugi klubovi iziskuju svoje želje da upravo posete Pirotu zbog, kao što i sami znate, dobrog kvaliteta bazena. Voda je topla, što nije slučaj na mnogim bazenima. Opet kažem, sve to su podržali i gradska uprava Pirot, sportski centar, pomogli su sa još nekim stvarima, i Dom kulture i Dunav osiguranje. I mi smo, eto, imali neku želju da Piroćancima poklonimo jednu ovakvu utakmicu, odnosno dve utakmice, da oni vide kako to izgleda, da se i mi naučimo, eto, nešto novo da saznamo. I želja nam je bila da ta utakmica bude humanitarnog tipa, da sav eto novac od ulaznica, koje će biti 50 dinara, damo nekome, eto, kome to bude neophodno. To je promotivni meč, je li tako? Tako što je, biti seniori, a... Prvi meč igraće vaterpolisti vaterpolo kluba Pirot i vaterpolo kluba Stari Grad. To su dečice. U pitanju su mlađe kategorije. To su deca 2002. i 2003. godište. Taj meč će biti od 5 sati, odnosno od 17 časova. Subot. Nedelja 15. Nakon toga, od 19 časova, eto, imat ćemo priliku da vidimo dve seniorske prvoligaške. Pravi vaterpolo. Obe ove ekipe su članovi muške A lige. U pitanju su Stari Grad iz Beograda, koji je trenutno drugi na tabeli, i vaterpolo klub Nice iz Niša, koji, ja mislim, četvrti ili peti na tabeli. I to je neki, eto da kažem, neka pripremna utakmica koju su oni stavili zvanično na svojim sajtovima. Njima znači sigurno. A utakmica nedelju dana pre nastavka prvenstva, koje je 21. januara sa ovaj počinje. Kad sam došao, video sam, tu pomažete. Ovo su pripremni radovi, da bazen bude spreman, linije... Pa jeste, pripremni radovi, mi smo do sada montirali, da kažem, celo igralište, sem ono kada je bilo otvaranje bazena, treba to još urediti. Naravno, evo, završavamo i onu problematiku oko semafora, sve to treba namestiti da to bude spremno za nedelju. Opet kažem, ove dve ekipe će se pojaviti u subotu, imaće u subotu u popodnevnom času na zatvoreni trening. Neće moći, eto, gledalci da uđu, ali da iskoriste, eto, da imaju trening u subotu naveče, u nedelju u jutarnjem času imaju, i uveče će biti utakmica. Da li to znači da neko ko hoće rekreativno da u ta dva dana dođe, da neće moći koristiti? Ostavit ćemo, naravno, kao i do sada, uvek smo stavljali prostor za posetioce. Za ovakve kao ovo ko. Posetioce u subotu, eto, kažem, negde do 18 časova bazen će biti normalno dostupan svima. Nakon toga ćemo ga zatvoriti, eto da kažem, zatvoriti na 2-3 sata, kako bi ljudi odigrali taj probni meč. U nedelju ćemo opet imati prostor za naše sugrađane, i već od 16 časova počet ćemo sa tim pripremama, kako bi od 17 časova počela, eto, ta prva utakmica,
a zatim i druga od 19. Dakle, od nedelje počinje istorija vaterpola sporta u Pirotu. Pa mi se iskreno nadamo, stvarno kažem, trudili smo se proteklu godinu, deca, to, stvarno imamo puno dece koje dolaze, jako je teško sada kupiti decu u ovo vreme. Veliki je broj klubova, mi smo mali grad i ja sam stvarno zadovoljan što deca dolaze u tolikom broju. Malo, eto, možda bih više voleo da naši sugrađani koriste ove hladne dane, znamo kakvo je vreme na polju, a uopšte nisu svesni koja je temperatura na zatvorenom bazenu, znamo da... 28. 28, u manjem onom bazenu je čak i više, znate da ovih dana energana radi 24 sata dnevno, tako da i to nama ide u prilog. I stvarno je predivno. Ovde je toplo mnogo. Ovde je jako toplo i eto, pozvao bih sve naše sugrađane da ove hladne dane provedu upravo ovde. Neka je sa srećom. Hvala lepo.